Mladinac je imao lakši put do finala jer železničar iz Inđije nije bio rival od koga je trebalo strepeti. Razlika u kvalitetu je bila očigledna i potpuno na strani Novobanovčana koji su pitanje pobednika rešili još u prvom poluvremenu kada su poveli sa 2-0. Tim iz Inđije je početkom drugog poluvremena postigao gol i uneo koliko toliko neizvesnost u ovaj meč, ali je Mladinac efektnim golom iz slobodnog udarca ponovo stekao 2 gola prednosti i rutinski priveo utakmicu kraju, pa će sledeće nedelje braniti pehar osvojen prošle godine. Uvek su teške ove utakmice u kupu kad se igra protiv ekipe koja je iz nižeg ranga, dođe izuzetno motivisana da bi probali da naprave neko iznenađenje. Međutim, shvatili smo ozbiljnu utakmicu, kontrolisali smo ceo tok utakmice, osim jedne male nepažnje početkom drugog poluvremena kad smo primili gol, ali mislim da smo zasluženo pobedili. Jedina senka na ovu pobedu je povreda Živkovića. Ne znamo koji je stepen te povrede, ali je već dešavala mi se jesenje sezone i to je jedino onako što mi je ostao neki gorak ukus posle ove utakmice. Mnogo više uzbuđenja je bilo u drugom polufinalnom meču u Belegišu, gde je Podunavac bio domaćin Radničkom Išida, a finalista je odlučen nakon penala. Podunavac je u prvom poluvremenu propustio nekoliko odličnih prilika za gol koje nisu realizovali, pa je usledila kazna jer su gosti postigli 2 gola i poveli sa 2-0. U drugom poluvremenu Podunavac kreće na sve ili ništa i uspeva da stigne do izjednačenja. U penal seriji junak je bio Mladen Martinović, mladi golman Podunavca, koji je odbranio 2 penala i praktično omogućio svom timu prolaz u finale. Mi smo gubili u prvom poluvremenu 2-0, međutim šanse smo stvarali mi i promašivali šanse mi, a oni su davali golove. Dali su nam 2 dosta jeftina gola, pogotovo prvi. U poluvremenu smo se dogovorili da krenemo na žustrije, oštrije, čvršće. Ubacili smo, igrali smo celu utakmicu, od drugog poluvremena smo igrali sa 2 špica, malo smo promešali karte, dali smo na vreme golove i šteta što nismo u regularnom vremenu završili posao. Finale će se igrati u nedelju 5. marta u sportskom centru u Staroj Pazovi, a utakmica će početi u 14 časova.